I kad si ti osetio, u stvari kad te uzeo biciklizam, kad si osetio da ćeš ti da se baviš tim sportom? Prvo sam imao jedan klub u Pirotu. Ja sam krenuo to, mislim, nisam krenuo odmah, nego jedan drugar moj je počeo kao da trenira tamo. I ja, mene je mnogo zanimalo jer imalo i trka, da se trkaš s drugom decom, po Srbiji dolaze, skupljaju se i to mi je bilo zanimljivo. I ja pitan da se učlanim, tad sam bio kao mlađi, ali imala je kategorija, ali nisam odmah mogao da se učlanim. I počeo sam ja s njima da vozim, rekreativno nešto čisto, i video sam da dosta napređen, da sam od nekih starih bolji i to. I onda, tako je išlo sve. Otišao i na prvu trku, bio sam baš dobar rezultat napravio u Srbiji. Čekaj, I to bile ove planinske trke, da, brdske, a? planinski, prvo sam Jesi krenuo. imao bicikl poseban? Jesam, jesam. A te, da li iz kluba ili su ti mama i tata kupili? Mama i tata su mi kupili. To je onaj sa debelim gumama. Da, prvo sam krenuo s tim biciklim i onda posle toga to se ugasilo isto u Srbiji, nema toliko trka. Mislim, ima trka, ali nema konkurencije toliko. I onda sam krenuo s drumskim, to jest Čekaj tak. malo još samo tu za ovaj. Ja sam bio jedne godine na četvrtom kilometru, sledeće godine bio kolega, ali me oduševio i sam ambijent, i trke, zdrava atmosfera, vazduh, jedan veoma zdrav sport. Jesi tamo učestvovao na četvrtom kilometru? Prve godine kad je se održavalo, nisam bio u klubu tad. Druge godine je zaboravio trener da nas prijavi. Bukvalno naša trka da nas ne prijavi, baš glupo. I treće godine sam vozio, Zaboravio trener da te prijavi. da, iz Pirota. Kako zaboravio? A Nije čak... samo mene, svi u klubu nije prijavio. Znači, Trka u Pirotu, a trka u on... Pirotu bez Piroćanaca. Bez Piroćanaca. Dobro, sledeće godine. Sljedeće godine sam vozio, bio sam prvi, bile su dve Ko je trke. to? Imate vi te discipline, ne znam, toliko, toliko. Da, ima kadeti, kadeti su od 15 do 16 godina, Dobro. onda juniori 17 i 18 i seniori od 18 do 23, ti mlađi seniori, i onda imaš seniori, Dužina staze je različita, je li tako? da, sve različito. Čekaj, tamo, to je zemljište sa različitom, da tako kažem, nadmorskom visinom. Da. Ti delovi kad treba se penješ, jesi ti osjećao da sve to možeš? Jel ti išlo lako? Pa, na primjer, kad meni to zabava prosto, ja mnogo volim, ja više na treningu volim tako da dajem sve od sebe, Ti se raduješ dok voziš. da, jer prosto ta priroda sve ne može da mi bude prosto teško. Bude mi teže, na primjer, kad dobijem trening po 3-4 sata da vozim, ali konstantno nešto lakše. Jer Da. to, jeste da uživam, ali nije to. Više volim da se iscrpim, dođem kući, odmorim i Si tako da. borbeni, voliš izazove. Da. Da. Kaži mi to, kad si tad treći put vozio, kako si prošao? Isto prvi. Prvi si bio. Da. Dobro, i onda su te videli da si dobar. Da. I kako dalje? Pa za ti s debelim gumama MTB sam prošle godine 2022. sve bio prvi na svaku trku. Jer Gde se sve vozilo? bilo je Novi Sad, Valjevo, U svojoj kategoriji kadet. Niš, Pirot. Dobro, sve trke. Prvi i tu te video neko, pretpostavljam. Šta su rekli ovi tvoji iz kluba? Ili si Da. bilo, izašao već ili nisi? Pa na pola sezonu sam se prebacio u taj klub što vozim sad za Lotus. A I prvo si nešto, reče majka, bio u Nišu. da. E pa pola sezonu sam bio u Nišu, pola u Lotusu. Baš prošle godine sam se prebacio Da. na polovinu. Oni su bili prezadovoljni sa Šta mnom. su ti rekli ovi iz kluba? Pa Jesu bili svesni šta gube? Nisu izgleda. ja tad nisam, bio sam samo napravio dva, tri rezultata baš dobra, ali njima nije
nije bilo toliko bitno da dete misle su da će da me prođe to, ili ne znam šta su, ne mogu, ja bio da sam su vađen. Prva mesta bila slučajnost. Da. Dobro, mislili i pogrešili.